Pa ne, kao, ajde, znaš, kao, možeš nešto reći lepo o svom gradu, možeš, evo, na primjer, iz mog grada dolazi Vuk Karadžić i uvek volim da kažem po čemu je poznat Vuk Karadžić, kao jedini Lozničan koji je bio u Rusiji, a nije radio na građevini. Znaš, i ucenim ga jako, mada ima ljudi koji kažu da je austrijski plaćenik, ovaj, i to poštujem, ali ovaj, nije mi jasan, znači ono kao lik koji je, znaš, ono, stvorio taj pravopis i sve, i ono, znate kako je izgledao, znaš, ono, ovako jebi ga, ono, kljakav, i lik ima narodnu umotvorinu, u laži su kratke noge. Kao, matori, pa što noge kad ti je samo jedna bila kraća, jebi? Makar bi ti trebalo da znaš množinu, jebote. Ali ne, kao, znaš, ima interesantnih činjenica u vezi sa njim. Najjače mi je što su po njemu, tako kljakavom, dali ime našem folkloru. Pa vrate, ono je. To je isto kao kad bi se zvao fudbalski klub Nik Vujičić. I onda kao, znaš, kao, tako ljudi hejtuju, kao, sram te bilo, ti hejtuješ naš Nika Vujičića, brate, znaš, ono, što bi ja volio da sam, voleo bi ja da sam ko on, jebote, ono, ceo život drkam sam, njemu uvijek drka neko drugi, jebote.